Kačavenda u akciji. Kuma se opasno zagrejala za Samira. Novi reality par na pomolu. Sve prisniji. Javnost bruji u odnosu Milene Kačavende i Samira Ramovića, koji su postali veoma bliski. A tokom sinoćnje emisije Pitanja gledalaca, učesnik Elite priznao je javno svoje emocije i namere prema Kačavendi. Samir misli da je sinoć potez bio veliki korak za njegov odnos sa Milenom, o čemu je pričao sa Aleksandrom Požgajom. Prija mi Milena, prija mi ja njoj, a šta će biti dalje, to ne znam da kažem. Dosta govori govor tela, u očima se vidi sve. Ja sam samo bio otvoreniji i rekao neke stvari. Posle našeg izlaganja i sve što smo rekli jedno drugom, to je dosta za sada, rekao je Samir. Pusti da ide postepeno, dodao je Požgaj. Ja se lepo osjećam, ne mora ništa dalje da se desi, ako ne treba, poručuje Ramović.